Sao mi službom Tamaša Berman i Jugoslava Čugesivića otvaramo treći međunarodni festival Krizantemu. Kao što znate, to je festival posvećen prvenstveno filmu horora i fantazije. Ovo volimo ovde da počnemo svake godine da ovde otvaramo sam festival, zbog toga što je to prilika da vam otvorimo jedan prostor koji se nadam da će uskoro biti stalno otvoren za publiku i da će biti neka vrsta malog kluba za druženje, naravno uz film i dobru muziku. Nažalost, autor ovih nevjerovatnih grafika trenutno radi u Mađarskoj, tako da nije bio tu, tu mu je porodica, tu mu je mama, tako da smo, zahvaljujući njegove mami, stvari dobili priliku da ih odštampamo i da zaista prikažemo ovaj neobičan rad i široj publici. Drugog autora koji je tu negde, on je kod njega, Jugoslava Čugosivića, s kojim nameravamo i dalje da sarađujemo, koji je već imao tu službu, to su izložbe, ovaj put izložbe Lampi, to je bilo kao da ćemo da pokažemo kako možemo sa par ovih njegovih čudesnih lampi da se napravi dobra atmosfera. Ali pošto je Igor tu i rekao da će mi pomogne, on poznaje dobro i Jugoslava, a očigledno poznaje i Tomiku. Tako da će on reći par reći i posle toga vas sve pozivam da nastavimo druženje gore sa Goranom Markovićem. Znači sledeća destinacija, možete da prolazite, sad je sve otvoreno, vidjet ćete da smo malo oživeli ceo prostor i gore u sali, bioskopskoj sali će od 7 sati početi razgovor sa Goranom Markovićem, a posle toga i film Variola Vera. Hvala, izvoli Igor. Veliko mi je čast da ponovo budemo u ovom prostoru u nastajanju. Mi svaki put dođemo u goste, uživamo veoma u tome. Hteo bih još jedno sve vas da zapravo pozdravim ispred celog organizacijenog tima ovog festivala, ispred art bioskopa Aleksandar Ljip, koji nekako uvek doprinosi našoj kulturnoj sceni u gradu. Ovo je Jugoslavova druga izložba. Tamaš, nažalost, nije danas sa nama, ali ja vas pozivam i ovog puta da malo istražite prostor, ostanete ovde sa nama, da pogledate te sjajne radove, a Jugoslav je danas ovde u kući, možete svašta da ga pitate, ja o njegovim radovima ni ovog puta neću puno pričati. Moj zadatak jeste da proglasim ovo vožđe otvorenim. Festival otvoreni i ovaj...